Za 13. avgust u Šapcu zakazan 14. cerski marš, kojim će biti odata počast učesnicima Velikog rata i cerske bitke. Na tom maršu, između ostalih, učestvovaće dvojica Subotičana, koji će put od Subotice do Šapca preći biciklima. Sa jednim od njih u Subotici razgovara naš kolega Boris Šuman. Borise, ovo nije prvi put da Subotičani biciklima idu do Cera. Upravo tako, 2021. godine je prvi takav poduhvat sproveden od strane Nikole Jovičića i jednog od njegovih, pa mogu slobodno reći, drugara, koji su zajedno članovi udruženja poštovalaca Velikog rata. I oni će i ove godine krenuti na taj put od Subotice do Šapca, prevaliti Frušku goru i spustiti se sve do Cera, a to, pretpostavljate, nije ni malo lako i potreban je i tekako dobar trening da bi se u tome uspelo. Nikola Jovičić je sa nama, evo, posle dve godine ponovo ovde na istom mestu sa, mislim, istim biciklom na istu temu. Kako je prošlo prošli put i jeste li u formi i hoćete li uspeti i ovoga puta? Najprije dobar dan vama i vašim gledalcima. Pa, hvala na tome što izveštavate i što medijski pratite naš poduhvat. 2021. godine smo Milan Vukelić i ja uspjeli da biciklama dođemo od Subotice do Šapca u jednom letnjem danu i da budemo prisutni na, odnosno da učestvujemo na Cerskom maršu. Ove godine se Cerski marš održava po 14. put i ove godine ćemo 12. augusta u subotu, u rani jutarnji časovima, krenuti na taj put. Tako da, uz Božju pomoć, stići ćemo i ovoga puta do Šapca. I narednog dana, u nedelju, 13. augusta, takođe se priključiti koloni koja se penje na Cer, odnosno na Tekeriš, da odamo počest našim slavnim precima koji su dali svoje živote za slobodu. Dakle, to nije samo rekreativna vožnja, već ima i dublju poruku. Tako je. Motiv je snažan, motiv je u nama, motiv je da ovim činom skrenemo pažnju ostalim građanima Srbije, da treba da se neguju tradicionalne vrijednosti, odnosno treba da baštinimo sećanje na heroje Velikog rata. Koliko je truda potrebno uložiti da bi se stiglo do forme koja je potrebna da bi se jedan takav poduhvat izveo? Pa vidite ovako, konkretno ja biciklo vozim svaki dan. Najmanje 8 km, 4 do posla, 4 sa posla, pa plus još malo Palić ovde onde. Duše, naša Subotica je ravna, pa nema nekog brdskog treninga, ali eto, zato to nadoknađujemo kilometražu. Ono što predstavlja izazov, to je najpre Fruška gora, jer nije baš tako lako popeti se u Ziriški venac, a onda do Šapca manje više u redu. Tako da, eto, znači, treba da, ne znam, evo, ovog trenutka ja od 1. januara do sada imam nekih oko 3.500 km u nogama, što je sasvim dovoljno da se ovaj put od nekih 175 km koliko otprilike ima od Subotice do Šapca prevali bez većih problema. Vi ste rođeni Užičanin i u nekoliko navrata ste u rodni kraj išli biciklom. Da li će takav poduhvat biti i ove godine na dnevnom redu ili će biti možda naredno? Hoće. Evo, krajem avgusta, kad dobijem godišnji odmor, planiram da u tri letnja dana izvozim tu relaciju Subotica-Zlatibor. To će već biti četvrti put kako to radim. To je, kažem, meni neko zadovoljstvo i vid odmora. Ja sam, da kažem, cikloturista koji uživim u tome. Neko to ne razume, neko razume, ali jednostavno, kada idete nekih 20 km na sat, stanete gde hoćete, razgovarate s kim hoćete, neko vas nešto pita, vidite i upoznate mnogo, mnogo stvari nego da idete kolima ili bilo kojim drugim prevoznim sredstvom. Kako reaguju ostali učesnici u saobraćaju i pešaci? Ili imaju razumevanja za neko ko se kreće brzinom od 20 km na sat? Pa da vam kažem nešto, u principu da. Znači, vozači su dosta tolerantni, mada ima i onih bahatih vozača koji jednostavno ne obraćaju pažnju na nas bicikliste, ali oni su, verujemo, u manjini. Nije baš tako prijatno kad vas obilazi šleper od nekih 20 tona, pogotovo kad sam im ilaze dva šlepera, a vi ste tu na tik od njih. Ali eto, nekako ste opremljeni, osvetljeni,
vidno osvetljeni da vas vide i da vas uoče, pa sad vozite, držite svoju desnu stranu metar od ivice kolovoza i to je to. Šta je potrebno sve poneti na put kada se ide, na primjer, do Zlatibora? Znate kako, treba da imate barem neki osnovni alat. Može se desiti da vam se probuši guma usput i neko osnovno znanje o mehanici bicikla. Da zamenite gumu, neka sitna popravka, pa da mogu da kažem za svo ovo vreme koliko putujem po Srbiji, a ne samo po Srbiji, nije mi se desio nikakav veći kvar. Desio se gumi defekt, što je normalno, ali nikakav problem nisam imao da sam imao neki saobraćajnu nezgodu ili udes ili nešto. Valjda neću ni od sada imati problem. Hvala puno i srećno one tamo subote. Nije sledeće, nego ona tamo. Hvala vam. Dakle, Subotica je grad biciklista. To je ono što i Vrapci na grani znaju. Kažu da u ovom gradu ima više bicikala nego stanovnika. Pa, kada budete došli u naš grad, slobodno probajte i vi, pošto smo jedan od nekoliko gradova u Srbiji koji imaju i rent-a-bike servis. Dođite, iznajmite, provozajte se i upoznajte ove čari o kojima je govori Nikola. Pa ko zna, možda se jednoga dana i vi pridružite jednom ovakvom maršu. Studio